porodične svađe su... Mislim da je ova sednica pravo lice vlasti SNS-a koje ne želi da Skupština radi na normalan način i da se bavi onim pitanjima koje su važna za građane. Član Poslovnika, molim vas, kolega Đurišiću. Član Poslovnika? Da. Član Poslovnika je 27. Bio je malo čas. Da predsedavajući vodi sednicu... Bio je malo čas, kolega Đurišiću, morat ćete da pronađete neki drugi. Molim? Kolega Šarović je... 103, predsedavajući, javljanje o povredi Poslovnika. Kada se poslanik javi i ukaže na povredu Poslovnika, predsedavajući je dužan da mu odmah da pravo da obrazloži povredu Poslovnika, a jedino ko tu ima prednost su predsednici poslaničkih grupa. I vi se niste izjasnili, odnosno niste uradili kako to kaže Poslovnik. Znači, dali ste meni reč, iako su tražili i drugi povredu Poslovnika. I ovde želite vi da napravite haos, ceo dan pravite haos, jer vam je namera da izbegnete one teme o kojima mi smatramo da treba da se priča. I lažete i obmanjujete javnost i vi i predsednica parlamenta i ministarka neprekidno iznošeći kako vi hoćete da radimo, a mi nećemo da radimo. Ne, mi hoćemo da radimo na način koji to predviđa Poslovnik, da govorimo o temama koje smatramo da su bitne za građane Srbije. Imamo na to pravo, a vi nam to pravo uskraćujete. I mi ćemo se ovde i danas i svaki put boriti za to naše pravo, onako kako nam to ovaj Poslovnik omogućava. Znači, molim vas da poštujete svakog poslanika podjednako, da dajete onim reč na onaj način koji je to Poslovnik predvideo, da budete skoncentrisani, znam da nije lako, znam, vidim da ste sami, nemate podršku ostalih kolega potpredsednika, ali to su vaše probleme.